Pozdrav ljudi, dobrodošli u moj novi video. I ljudi moji, dobrodošli u nešto normalno, ljudi moji. A danas pravimo reakciju na najstrašnije moguće izbrisane epizode Mickey Mousea. Radit ćemo reakciju na jednu epizodu i malo je strašnija, da? I vi lajkujte ovaj video pre početka samog videa. Lajkujte ga, subscribe se i nikako nemojte zaboraviti da opalite to zvonce, da, jer vam stižu notifikacije kad nađete svaki moj sljedeći video. Ljudi moji, zašto nije bilo videa? To je zato što imam mnogo veza oko škole i ne stižem apsolutno ništa da napravim. Zato trudit ću se što je moguće redovni da izbacim videe, ama ne garantujem vam apsolutno ništa. Tako da ljudi moji, mi bez imalo odugačenja idemo u tu epizodu. I evo nas vidimo i u epizodi, tako da ljudi mi bez imalo odugačenja idemo da vidimo koliko je zapravo ukleta ova epizoda. Puštamo, znači crtani, on ulazi u ovom kao crtaču se radi da on ulazi u ukletu kuću i bukvalno sad gledavamo tamo bukvalno i sad bukvalno se on plaši da uči. Gledajte što se dešava, bukvalno on ulazi u ukletu kuću, za njim se zatvaraju vrata i padaju katanci. Bukvalno ovo je nevjerovatno. I gledajte sad u nosu kuća, šta će se sve desiti, ovo je nerealno. Bukvalno šišmiši lete, ne znam ti ni ja, on se sakrio u bočvu i ako ne znam kako je točno stao tamo, ima ne veze, bukvalno pauk dolazi i on opet ulazi u bočvu. Bukvalno šta se ovdje dešava, bukvalno ova epizoda je toliko čudna da je to nerealno. Sljedeće što se dešava jeste to da on osjeća se nekako umorno, nešto nemam pojma ja. I on beži vamo tamo i gleda da se razne stvari dešavaju u ovoj kući, jel da? Sljedeće što se dešava, gasi se svetlo, samo se njegove lice i ruke vide. On bukvalno mrtav, bukvalno gleda, pali sveću, bukvalno mrtav, uplašen, traži sveću. Bukvalno gleda, njegova senka se pomera, bukvalno se njegova senka pretvara u... Ne znam ti nije što je ovo, bukvalno prestrašno. Gledajte sljedeće što se dešava, bukvalno beži, senka njegova ga prati i bukvalno dolazi onaj, kako se zove onaj, kosač smrti. Ovo je nevjerojatno, mi sve. Nevjerojatna epizoda. Sljedeće šta se dešava jeste da on ide ka njemu, bukvalno sa namjerom da ga uhvati i sljedeće šta se dešava, vadi svoju masku, bukvalno i vidite da je neki kostur u pitanju, Mickey znači mrtav, uplašen, bukvalno ga napadaju sad drugi kosturi ga napadaju i on pokušava da pobegne, ali ne mu uspeva, bukvalno ovaj lik ga tera, bukvalno sad da svira klavira, fazon Mickey, ne mu je to ničega bukvalno. Gledaj, bukvalno Mickey se trese totalno, a ovaj ga tera da bukvalno svira klavir. Neće šta se dešava, ljudi moji, jeste to da bukvalno svi počnu da igraju, svi kosturi počnu da igraju, da polude. Gledajte ovo što se dešava. Bukvalno počinju da lude, da igraju, da vam ta bukvalno cijela kuća je ukleta, bukvalno. Gledajte kakve face prave, bukvalno. Malo je ovo strašno za dječju epizodu, iskreno da vam budem. Malo je ovo strašno za epizodu gdje bi trebalo da bude za djecu nešto. Gledajte šta se dešava, bukvalno oni sviraju po svojim kostima, bukvalno. Nerealna epizoda, ne znam ni ja šta se dešava ovdje, iskreno. Ni ja nemam pojma šta se dešava ovdje. Gledajte ovo. Bukvalno oni igraju, vrte se u krug. Bukvalno lude, bukvalno ne znam nije šta se dešava ovdje u ovoj epizodi, iskreno da vam budem. I meni je ovo zbunjuća. U sljedećoj sceni Mickey pokušava da beži. On pokušava da beži, ali kosturi ga ne ostavljaju, gledajte ovo. On pokušava da beži, bukvalno njih, ali krene da napada odjednom. Ovo
Ako ja ne znam što se ovdje dešava. Gle, ovo je mrtav ustaje, ali ovo čuno iskreno. Ovo, gledaj. Na sve strane ima kosturi, ne puštaju ga beži bukvalno. Gledaj to, nerealna epizoda. I on bukvalno na kraju epizode beži i ovdje se epizoda završava. Da, ljudi moji, to bi vam bila jedna od izmišljenih epizoda Mickey Mouse-a. Ljudi moji, ako želite još da nastavimo ovo dalje, znači da gremo sa nekim creepy sadržajem, lajkujte ga, subscribe na kanal i obavezno upadite to subscribe dugme da ne propustite ni jedan ovakav klip. A ljudi moji, mi se idemo u sljedećoj epizodi, a do tada lep pozdrav i stajte mirno. Ćao!